Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas imam jedan savršen recept, lagan, brz, idealan je za doručak ili za večeru, pošto nam to uvek manjkaju ideje. Sigurna sam da ćete da probate ovaj recept, zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Ovdje imam 300 ml mlakog mlijeka. Ovog puta ovo je ovseno mlako i sipat ćemo u vanglicu. Dodat ću kvasac. Ovdje ima 8 grama suvog, a ukoliko koristite svež, onda 25 grama. Jednu kašičicu šećera i stavit ću kašiku 2 brašna. Čekam kvasac par minuta da nadođe, pa ćemo da zamesimo jedno fino mekano testo. Ovog puta koristim ovseno mlijeko, zato što, slično je kravljem mlijeku, pa ko ima alergiju na laktozu ili na kazein, može da stavi ovo mlijeko. Evo, kvasac je nadošao, sad mogu da dodam 100 ml ulja. Ovdje ću da dodam i 2 jaja. Ovdje dodajem 100 ml jogurta. Pripremila sam ukupno 700 grama brašna, pa ću da dodam sad pomalo postepeno i jednu punu kašičicu soli. To je sve od namirnica, sad ćemo lijepo samo da zamesimo fino meko testo. Kako je žuto testo kad su domaća jaja u pitanju. Jako će lijepa ova pogača da bude. Sad možemo ručno lijepo da zamesimo, ali da bude mekano. Testo je još uvek mekano, pa ću da dodam još malo brašna. Testo kako je mekano, bitno je da se ne lepi. Evo, ja sam potrošila svih 700 grama. Bitno je da ostane mekano, jer ova pogača nema kravlje mlijeko, ima jogurt, ali zato će da bude mekana i fina. Vidjet ćete na kraju. Sad kad je umesim, potrebno je da je stavimo u vanglicu i da čekamo 30 minuta. Evo, ona se i dalje lepi, ali tako je bolje. Pokrićemo je krpom i folijom da naraste. Sad je vreme da stavimo preko stola, ali nećemo ništa da premešujemo. Već ćemo samo malo brašna da stavimo preko stola. Sad ćemo odmah da razvučemo testo u jednu tanku koru, znači ništa ne premešujemo, već samo ovako oblikujemo loptu. Malo brašna preko, jer je testo jako mekano. I razvučemo tanko, znači tanje nego prst. Evo, to je ta debljina testa. Sad nam treba ili čaša ili modla za krofne. Ja ću da uzmem ovu veću, a može i ova srednja, pa ćemo da vadimo krugove. Sad ću da vam pokažem i debljinu ovog testa. Sad možete da vidite po ovom testu. Evo, jako je tanko, kao mali prst. Eto, što tanje, to bolje. Sad, evo, imamo te kružiće, imam tepsiju od 30 cm, pa ćemo prvi krug ovako da stavimo. A pripremila sam ovdje jednu malu kockicu, možda 100 grama putera, otopila. Stavimo prvi krug, a onda premažemo malo puterom. Pa onda tako idemo jedan preko drugog i svaki put pomalo stavimo putera.
Evo sad kad sam složila ove krugove, sad je bitno ove ostatke što je ostalo, ništa ne premešujemo, već samo skupimo ovako lagano u jednu gomilicu i prenesemo u tepsiju. Da to baš ovako neuredno izgleda. Evo ovako. Baš ovako neobično, samo spustite u sredinu, ništa ne premešujete. Malo preostalog putera samo lagano premažemo preko. Sad ću da je pokrijem krpom i čekam da naraste nekih 15 minuta, 20. Jako lepo izgleda, jednostavno, baš zato što stavljamo ove neobične delove unutra, a to su tanki delovi testa, tako da će to jako lepo da bude. Evo, pogača je narasla, pa gledajte samo kako ona lepo izgleda, onako čudno i neobično. Umutila sam ovdje jedno jaje, pa ćemo da je premažemo i da posipamo susamo. Susam stavljam samo na svaki drugi ovaj red i rernu sam uključila na 200 stepeni i pečemo je tako prvih 10 minuta, a onda smanjimo na 180 i pečemo oko 20 minuta još. Jako je jednostavna, baš zato što je ovako neobična. Nema puno posla oko nje. Ja verujem da je ovo spas za svaku ženu ili za doručak, za večeru, kao što sam rekla, ili sad za praznike, baš zato što ne oduzima puno vremena. Pogledajte samo kako je to mekano. To je kao duša. Pekla sam je 40 minuta, da znate. Vidite vi ovu lepotu. Divno testo, divna jedna pogača, na jedan jednostavan i lak način. Možemo lepo da je odvajamo ovako. I stvarno je zanimljiva. Vidjeli ste koliko je priprema lagana. Poput pamuka je. Meni se baš sviđa način izrade ove fine pogače i verujte da će ona biti na našem stolu za vreme praznika. Možemo da je pripremimo za doručak, za večeru, ko voli domaću pogaču, a verujem da to svako voli, baš zato što je ovako jednostavna, bez ukrašavanja, bez puno oduzetog vremena, a tako fina, pufnasta i još sa ovsjanim mlekom. Sigurna sam da će da se sviđa i vama. Obavezno mi pišite u komentarima ukoliko budete probali. Baš bih voljela da je probate. To bi bilo za danas. Sve vas puno pozdravlja vaša Aurora, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.